kao što smo rekli u prethodnim informacijama, tokom kamere informatike zbog radova u Novom Sadu došlo je do izmene u saobraćajnim, odnosno u saobraćajnim pojedinih autobuskih linija. Pored toga, od septembra kreće i novi red vožnje. Više o tome i o ostalim informacijama koje bi trebalo da znate ukoliko koristite usluge gradskog prevoza, saznajemo od naše dežurne ekipe na čelu sa Nemanjom Popadićem. Nemanja, na koliko će lokacija u gradu biti promenjeno saobraćanje autobusa? Reč je zapravo o nekih 5 ili 6 lokacija trasa, ali da ja tu nešto ne bi pogrešio, to će nam sve reći ovog jutra Željko Mitrović. Željko, dobro jutro. Evo, ovog jutra sam primetio da imam dosta nekih greškica. Vi, verujem, da nećete imati. O kakvim je to zapravo reč izmenama, trasama, lokacijama? Pre svega da se zahvalim za prostor koji ste nam dali, da se oglasimo, da pozdravim naše gledaoce i korisnike usluga, sve u studiju televizije i naravno ekipu koja je ovde sa mnom. Naime, imamo nekoliko izmena koje će praktično da se završe do kraja avgusta, odnosno do početka jesenjeg reda vožnje. Imamo na liniji 3 i 13 zbog rekonstrukcije, odnosno izgradnje toplovoda u Janka Čmelika. Ne možemo da dođemo do okretišta. Praktično okrećemo se na kružnom toku na Detelinari i krećemo sa prvog autobuskog stajališta posle okretnice. Imamo jednu malu izmenu na liniji broj 4 zbog rekonstrukcije one stare okretnice ili radova tamo na izgradnju objekata i priključku toplovoda. Mala izmena kroz Balzakovu prođe linija 4, bulevarom Cara Lazara opet dođe na prvo okretište u Narodnog fronta. Imamo izmenu na liniji 5 zbog rekonstrukcije ulice Avijatičarske. Ne možemo opet da dođemo do okretnice, ali tu smo negde. Produžimo do kružnog toka na Detelinari i sa prvog autobuskog stajališta opet posle kružnog toka nastavljamo dalje. I imamo kratku izmenu, u stvari, koja se završava na liniji 43, rekonstrukcija saobraćajnice u naselju u Stepanovićevu. Praktično nema nekih većih poremeća što se tiče korisnika. I imamo jednu izmenu na liniji broj 55, opet zbog rekonstrukcije Novosadske ulice, linija 55 ide trasom linije 53, praktično dođe opet do okretišta. To su, ajde da kažemo, aktuelne izmene. Imamo u najavi izmene zbog održavanja manifestacije ulični svirači. To traje od 28. augusta do 1. septembra, praktično 28. augusta od 16 sati do 1. septembra, također do 16 sati, i bit će 29. augusta zatvoren deo bulevara Mihajla Pupina od mosta do ovamo do Banovine, praktično zbog onog tradicionalnog defilea svirača. Eto, blizu nam je 1. septembar, za 2 nedelje, a ujedno i novi red vožnje, je li tako? Jeste. Mi smo se praktično pripremili za jesenji red vožnje. Izlazimo na ulice sa 20 autobusa više nego što sad radimo. Praktično imat ćemo 208 na ulicama. Obavit ćemo oko 3370 polazaka, što je negde više oko 300 polazaka nego u ovom, ajde da kažem, letnjem ili restriktivnom redu vožnje. Spremili smo se sve ko zapeta puška. Čekamo 1. septembar i čekamo korisnike da krenemo, što kažete. Evo, pre neke godinu, dve, ako se ne varam, uvedene su, što kažu novosađeni, takozvane kuckalice kad ulazimo u autobus. Kako su se one do sada pokazale? Pa svakako, koliko mi imamo informacija od naših korisnika, pratimo to i vidimo njihove pozitivne reakcije, građani su to fino prihvatili, konfornije svakako za njih, a i sa druge strane konfornije za naše vozače, jer nemaju, ajde da kažem, uslovno toliki teret oko prodaje onih pojedinačnih ili karata za jednu vožnju. Lepeza je široka, sada ne trošimo vreme od pretplata, ne znam, dnevnih, mesečnih, godišnjih, i pre nekoliko meseci smo pustili takozvani elektronski novčanik, gde možete na tu svoju, ajde da kažem, taj medij ili plastiku prebaciti neki novac koji možete sami platiti kartu na onom automatu ili validatoru, kako se to žargonski zove, na vratima. Evo, ja nemam recimo tu kuckalicu, pa kako, ukoliko ja sad odlučim danas, sutra da dođem do nje, kakva je procedura, šta treba da uradim? Samo se javite u naš takozvani NS Smart centar na autobuskoj stanici. Oni odmah čim ste došli izrade, naprave, možete odmah da je koristite. Prvom validacijom novac bude prebačan ili ajde da kažem, pretplata je važeća i vi koristite za period za koji ste izvršili uplatu.
koliko otprilike, ako imate neku brojku Novosađana, bakar procentualno da mi kažete, koristi upravo nju? Da ne pogrešim. To bi ovi naše kolege iz NS Mart centra, radi se o nekoliko desetina hiljada, ali da ne pogrešim, da baš ne govorim cifru. Ali koristi se svakako i korištenje se uvećava, ajde da kažem, iz dana u dan. Da, to je lepa vest. A recite mi, šta kažu vaše iskustva? Da li vozači automobila poštuju saobraćajne propise? Da li propuste autobus ko što bi bio red? Pa Novosađani inače imaju kulturu vožnje, ajde da kažem, i možemo, ako bi ih poredili sa drugim gradovima, reći da su negde pažljivi kad je javni prevoz u pitanju. Naravno, imate pojedinačnih slučajeva, vidite i sami, povećava se negde kod svih vozača nervoznja zbog saobraćajnih gužvi i tako dalje. Bila je, ajde da kažem, nekakva praksa da vozač da istrči, da nešto pazari, ostavi, što nam poprilično smeta, ostavi vozilo na stajalištu pa do prve trafike. Međutim, vidim da se i to smanjuje pošto je policija napravila nekakvu akciju i vidim da se to smanjilo i svakako, hoću da kažem, uvažavaju, poštuju koliko je god je to moguće. Primeti se, ajde da budem precizan, da poštuju vozače javnog prevoza. Željko, hvala vam puno što ste izdvojili vreme što ste govorili za naš jutarnji program. Hvala i vama i uvijek smo na raspolaganju. Eto, čuli ste, kako je rekao Željko, od 1. septembra počinje novi red vožnje, a ukoliko nemate takozvane kuckalice za autobuse, procedura je zaista laka kako možete doći do njih i naravno što pre ih uzmite da olakšate vaše putovanje u autobusu. Studio.